Sandokan. Знаешь, как бил? Jesi se seća serije Sandokan? Sad bi ja rekla Sandokan, šta da treba kadiš. A misliš bolje su bile juče? Goco, zajedno, sad vremena ćeš mi spremiš kačanak. Da ga pojede sa kišanim mlijekom. Kačamak, opanak, da uši joj opanak. Gospodi Jorgovan. Ljudi, to nedelja, zavisi nedelja. Što nedelja? Zategos. Nikola su. Dežutara. Dežutara, evo. Boga mi, to je top. Boga mi, to je top. Sigurno. Niko neće ovo.